Ne, niste u pravu, ne, ni profesor, nažalost, nije bio u pravu, mada je profesor stručnjak za digitalno pravo, Creative Commons nije nikakav pokret. Još jedna ispravka, GPL nisu licence, to je, GNU nisu licence, to je vrsta softvera, GPL su odgovarajuće softverske licence. Creative Commons zapravo nije nikakav pokret, nije nikakva organizacija. To je jedan međunarodni pravni sistem, trenutno ustanovljen i funkcionišući u 70 nacionalnih jurisdikcija i postoji 30 takozvanih pending, odnosno jurisdikcija koje će uskoro biti aktivirane. To je sistem autorskih ugovora u kojem, kako bih rekao, iznenađujuće je da to mnogi ne znaju, odnosno ne razumeju čak i ako se time bave. Znači, Creative Commons nije više manje ništa drugo nego tradicionalni copyright okrenut na, u jednom svom segmentu okrenut unazad, odnosno u tradicionalnom copyrightu na koji se Creative Commons oslanja, na koji se Creative Commons poziva i što je i najveća kritika Creative Commons kao sistema, da on apsolutno priznaje i, da kažemo, njegova gradivna materija su aktualni zakoni o copyrightu, on radi dve jako važne stvari. Jednu vrlo komplikovanu proceduru koja u tradicionalnom copyrightu kaže ova mudra rečenica koju sam sad izgovorio se ne sme kopirati dalje. Svako od vas mora imati moju pismenu dozvolu da citira ovo što sam ovog trenutka rekao ili tri tačke, se okreće naopako. Pa se kaže ja vam unapred dajem tu pismenu dozvolu kroz tu licencu pod uslovom ovim, onim i ovim. Druga velika stvar u vezi Creative Commons licenci su upravo ti uslovi. Uslovi su krajnje jednostavni. Vremenom su postali još jednostavniji. Creative Commons je interesantna vrsta savremenog copyrighta, to nije nikakav copyleft, copyleft je nešto sasvim drugo, je savremeno copyrighta koji je dinamičan, znači koji se na neki način prilagođava korisnicima. Ja delimično ne znam kako vi, možda neki od vas dele moj utisak, u toku ove debate sam se par puta osetio kao da sam u vremeplovu, kao da smo 90-ih godina ponovo se sokupili, pričamo o nekom čudu od interneta koje je tu iza ugla, pa šta ćemo sad s tim da radimo, niko ne zna. Internet je odavno tu. Još jedna ispravka u odnosu na profesorovo uvodno izlaganje. Internet nije doneo nikakav neposredan kontakt autora i, da kažemo, korisnika dela. Neke vrste posrednika izbacio, ali vi zaboravljate da kada vi sednete za svoj računar, vi niste direktno spojeni sa autorom dela koje trenutno konzumirate, uvek postoji posrednik. Otud, da kažem, i neki savremeni trendove, upravo ove nedelje imate nešto što je mnogo zanimljivije od ovoga što se trenutno događa, ali uvek je tako, kao i kod domaćih medija, kad se nešto događa bitno za vaš i naš život, uvek će neki drugi naslovi bombastični biti na prvom mestu, tako ovo što se trenutna globalna konferencija o copyrightu zapravo maskira jednu vrlo zanimljivu i dramatičnu akciju koja se događa trenutno u Sjedinjenim Američkim Državama, a to je lansirano ove nedelje, to je ogroman pritisak kompanija, znači svi koji mogu da vam padnu na pamet, koji su najveći u igri, inače zakon odavno piše kompanije, to znamo, samo Apple nije u igri, znači tu su Google, tu su Amazon, tu su Facebook, danas se Mozilla pridružila, Firefox ekipa, oni traže od američkih sudova da prekinu, pošto ne mogu da traže od patentnog ofisa koji jeli, prihvata patente pa ih prihvata kako želi, da u startu prekidaju bilo kakvo nastavljanje sudskog procesa koji se poziva na patente koji su opšteg ili generalnog tipa. Znači, odjednom, i to od ove nedelje, mi vidimo tu grupu industrijskih giganata koji zapravo imaju jednu inicijativu koja kaže ne možemo više u ovom okruženju da operišemo, zato što su međusobne tužbe, međusobno uterivanje, da kažemo, patenata, na šta oni pozivaju? Potpuno su ih iscrpela i zapravo njihov argument je da parališu bilo kakvu inovaciju. Zato što su patenti generalni, odnose se na određenu akciju ili radnju koja je patentirana tako što se kaže
da je firma pokušava da zaštiti bankovnu transakciju putem interneta. To je potpuno opšte i generalno. Postoji milion načina, milion aplikacija na koji neke transakcije može se izvede preko interneta. Ne možete patentirati celokupnu abstraktnu ideju ili neku generičku oblast. I onda sesti, ne uraditi ništa i naplaćivati samo od onih koji se usude da uđu na vaše tržište. Kad smo već kod patenata, vrlo interesantno primetiti da o patentima malo pričamo. Mi ovde pričamo o autorskom pravu. Međutim, generalan pogled i ovaj dokument koji se zove, koji ću pomenuti uskoro, strategije razvoja intelektualne svojine, on reguliše patentno pravo. I vrlo često legislator, odnosno političari i javnost bude zavarana da kada pričamo o intelektualnoj svojini, kada pričamo o autorskom pravu, mi pričamo o onima što downloadaju muziku, filmove sa interneta, pa sad, Bože moj, i ako pogrešimo u legislaciji, ako pogrešimo u mišljenju, niste strašno. Neko će gledati Hobita, neko možda neće, niko od toga neće umreti. Nemojte da se prevarite. Kada pričamo o patentima, tu pričamo o golom životu. Pričamo o tome da li ćete sutra imati lekove za dijabetes, da li ćete smeti da sejete sezonsko povrće. Znači, pričamo o pitanjima koje su apsolutno, da kažemo, najtešnje vezana uz vašu biološku egzistenciju. Nikad ne smemo zaboravimo kada pričamo o intelektualnom vlasništvu, to nije ko će gledati Hobita i ko će skinuti najnoviji, ne znam, single Jennifer Lopez, to je radije o tome kako ćete se lečiti i šta ćete jesti sutradan. Jer iza toga je mnogo veća jedna, da kažemo, jedan ledeni breg se valja. Ja ne bih ulazio u nikakve partikularnosti, ne bih, pre svega, ne bih lobirao za Creative Commons, jer verujem da je upravo ovo što se trenutno događa u Skupštini, ono što se već dugo događa sa ne ovim zakonom, većinom zakona koji se donose, je zapravo jedna tragična situacija, ali ovo je nešto što se jednostavno ne sme prepustiti u običajnom toku stvari, koji, kako izgleda, političari, znači poslednji koji treba da odlučuje, on su političari i lobisti. Političari ponosno ništa ne znaju o ovome o čemu pričaju, a lobisti su ljudi koji zastupaju interese pojedinca ili male grupe ljudi. Sa lobistima nikad ne možete da diskutujete ni o čemu, niti je bilo kakav razgovor sa lobistom plodonosan razgovor. Lobista uvek ima samo tri strategije koju će konsekventno primeniti jednu za drugom, ako ne prođe prvo radeće, a to su utuvljivanje, ako to ne prođe, onda kreću podmićivanja, ako to ne prođe, onda kreću pretnje. Jedino što se neće desiti u razgovoru s lobistom, to je da vas on sasluša i razmisli o vašem argumentu i možda, da kažemo, promeni i nekakve svoje stavove. U tom smislu, današnja pozicija, tu se sa profesorom apsolutno slažem, tradicionalno kopirajte neodrživa. Upravo zato što je ona ideološka. U praksi je apsolutno neprimenljiva. 99,999% populacije ne razmišlja, niti će koliko god da su fiktivne kazne drakonske, o promeni svojih praksi. U tom smislu, tradicionalan copyright koji je, da vas podsjetim, i cela ideja, vrlo mlada u istoriji, tek 302 godine je prošlo od prvog istorijskog dokumenta koji pominje neku ideju regulacije intelektualnog vlasništva. To je čuveni Anin statut, donesen 1710. ili ako se ne varam, ili... Ne. 1710. evo, bio sam u pravu, hvala kolega. Znači, 302 godine i taj dokument je, kao što nam istorija govori, proizvod lobističke grupe koju je predvodio pisac Daniel Defoe, kojem se nije dopalo da baš svi čitaju Robinzona Crusoa, a ne plaćaju njemu njegov deo. Znači, uvek imajte u vidu da je istorija vrlo dinamična. Sve naše društvene institucije su vrlo dinamične, one se razvijaju. Oni kojima odgovara da se društvo ne razvija, da se institucije društvene ne razvijaju, će upotrebiti ideološke argumente kojim će vas ubediti da postoji nešto kao što je kraj evolucije društva. Znači, nešto smo se dogovorili, neka britanska kraljica 1710 izbacila neki dokument, stali smo. Više o tome nećemo, uzet ćemo to kao da je to nekakav zakon prirode, kao da je to termodinamika. Ne smemo više ni da se pitamo o tome. To je vrlo pogrešan pristup koji dovodi do ove situacije u kojoj zapravo vam sada neko, nešto što je materijalna analiza trenutne situacije, označava kao ideologiju, a svoju jasnu ideološku poziciju koja je neodrživa, proglašava za normalnost. Nemojte se pecati na to,
uzmite uvek materijalnu analizu, pogledajte brojeve, sa matematikom se nije svađati. Ovdje je pomenuo, brzo bi prošao još kroz par stvari koje su ovdje pomenute, jedan je, to me od uvek zanimalo, nikad nisam imao prilike nikog da pitam, možda je kolega Marić, taj dokument, strategija razvoja intelektualne svojine od 2011. do 2015. Da li mi znamo ko je autor tog dokumenta? Da li možemo da čujemo? Vi ste autor dokumenta. Sjajno. Zato što taj dokument je prvi put, sad ću vam reći zašto me toliko veseli da konačno znam ko je autor dokumenta, jer... Evo, dok vi nađete taj fajl, može profesor Marković da nešto kaže na ovo što ste vi imali. Evo, samo biš jednu stvar rekao, pa onda mislim da profesor može skomentariše sve. Dakle, taj dokument je prvi put da sam ja svestan da se on pojavio, našao sam ga na sajtu Ministarstva kulture za medije u septembru 2011. godine. Pod imenom fajla Strategija razvoj intelektualne svojine 0463 LAT.DOTS. Ok. Dokument, kako bih vam rekao, možemo imati svoje mišljenje o njemu, ali on je kvalitetno zaista napisan jedan dokument. Ja pronalazim određene ideološke pozicije koje moraju biti, pretpostavljam, replicirane, prepisane, kao što i kolega Marić objasnio, ne možemo se sad dogovoriti da ćemo hodati unazad, jel, ako se hodaju napred, tako da moramo i formalno da... Međutim, ono što je meni vrlo interesantno, to je da ja sam taj dokument downloadovao i ušao u njegov properties, odnosno, hteo sam da vidim ko je autor dokumenta i kada je on nastao. Properties pokazuju da je dokument nastao u avgustu 2010. godine, godinu dana ranije nego što je objavljen i pre svih debata. Međutim, ime autora je meni bilo vrlo interesantno. Kao autor je naveden Grizzly 777. To ne mora da znači da je to ista kopija koju je profesor predao ministarstvu. Apsolutno, mi ne znamo ko je Grizzly, ko je misteriozni Meda koji je napisao taj dokument, mi ne možemo da znamo. Ali također ono što znamo, to je da je osoba koja je to napisala i objavila i bavi se digitalnim domenom, ne zna da u Wordu postoje i u svakom Office dokumentu properties, ne zna ni, da kažem, da posredi za sobom tu vrstu tragova. Što govori o jednom katastrofalnom stanju, pre svega u debati koju mi vodimo u vezi ovih stvari. Vidjet ćete uvek da tu debatu vode ljudi koji su najmanje informisani o svemu tome i koji su najizloženi lobističkim grupama. Samim tim dobijamo zakone i propise koji su neprimenljivi, neinteresantni, kako se kaže na našem jeziku, unenforceable, besmisleni su i za tog legislatora i za te lobiste.